Ljudi, kakav, krenula emisija prošle nedelje, zove se Balkanska veselja, super je prošla prva epizoda. To je naša ideja stara, pa ja ne mogu kažem 10 godina, 5, 6, ali evo Bora zadnjih godinu, dve se bavi tim. Drugi isto to pokušali da urade pre, ali ipak ste uradili kako treba. Ali to je mnogo teško i verovatno zato nije drugima ni uspelo kako treba, ali evo mi smo krenuli i imamo, mogu da kažem, jednu celu sezonu. Tako da radujem se, eto, bila je prva epizoda, hoćeš ti da pričaš? Nešto, pa evo reći ti sad, pa ćemo. Pa bila je prva epizoda, sjajno je prošla, sjajne su reakcije. Ja sam jedva čekala da se pusti zato što sam znala da će ljudima da se svidi, tako da jedva čekam i sledeću, i sledeću, i sledeću i nadam se da ćemo imati još sezona. Dobro, to je stvarno, moram da kažem, nešto što ste vi, baš vi snimate, odlazite, nije ono, koristite neke snimke i tako dalje, znači baš vi autorski. Da, to je došlo na takvu ideju, na tu ideju, zato što ja sam krenuo na nastup i onda je rekao, ja sam ponio kamericu, rekao je da vidim, to mi je bila neka ideja, teško je ući na ta veselja, baš je teško da uđeš da ti ljudi dopuste, da ti snimiš sve te njihove neke običaje, kako se oni vesele onda kad popiju malo, znaš, kad se kiti muzika, pa njihovi darovi koji su, šta, kako. Ne mogu sve vreme mi je sveđa. I moram ovdje da ti kažem, i mene su oni tako zgotivili, eto, ovim putem da pozdravimo, eto, i menadžera, i Melu, i celu ekipu iz Berlina, koja me, eto, tu ubacila u tu celu priču, i orkestar Ćirin, Dragana Ćirkovića Ćire. Ima i tako dosta, cijela ekipa je na nivou i mogu ti kažem, Ognjene, da smo došli na tu ideju da mi ne snimamo samo muzika, došli smo tu, nego od početka, kad uđemo u taj grad, kažemo nešto o tom gradu. Mi snimamo od kako krenemo iz Beograda. Znači jedna informativna emisija, geografska je kao nešto geografika. Pa imaš šta da se nauči u toj emisiji. Tako je. Imali smo čak u jednoj emisiji, vidjet ćeš, dečko je mlađe od mene dve godine, mislim da je 90. godište, 91. osmora deca ima. Ej, brate. Vidiš, ima šta da se nauči. Osmoro dece. 91. godište, osmoro dece. Osmoro dece, šest ćerki i dva sina koji su bili na tom veselju gde smo mi bili. Jedan boksuje, drugi peva, treći. A žene, sad rekao, sigurno sad, ono, Bože, sad kad mu budemo videli ženu, sigurno neka krupna žena, ono, žena mu... Prelepa žena. Žena nikad ne bi rekao da je rodila jedno dete. Kad će biti ta epizoda? Pa, uskoro. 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 Dobro, ajde, zamolit ću režiju da pustimo insert, imamo kako to izgleda nedeljom, to ide u 13.30. Da. Dakle, ako širom sveta želite da se vaše veselje zabeleži, da vas emitujemo, da vidite, zovite Anu i Boru i autentično će ići to na televiziji Pink, pošto to mimo zabave, ludila i fenomena, ima sve što se nauči, a i vidi nešto što nemaš da vidiš. Pa tako je. To svakako. Ljudi vole gledaju tuđa slavlja, vole gledaju tuđi stana, kao ne tuđa slavlja. Ajde vidimo malo te inserte, pa da prokomentarišem. O, Alice Good, Alice Good! Eto, familija Bobana Voza, najboljeg violinista. Pa dobro, bre! Pa dobro, bre! Pa znamo i zadruge! Nadam se da Ana ponovo neće nasliti. U dijaspori, konkretno u Beču. I eto, kao što smo naglasili, ne snimamo samo sam događaj, već i ceo put i šta smo radili pre... Eto, ja jedem, dobro. Eto, imamo tu baš i... Uglavnom, ljudi nam prilaze sami i hoće da pričaju s nama kao da smo porodica neka. Jer uglavnom, eto, prepoznaje nas iz, eto, igrom slučaja i zadruge i onda ta cela priča se nadoveže na tu... Kao da sam domać, kao da smo... Oni kao da nas već znaju dugo i... Dosta njih je u stvari reklo da, pošto mi smo imali najavu da ćemo biti tamo za novu godinu i da ćemo snimati, dosta njih je reklo da je došlo baš iz tog razloga... Da, da. Ali što ne želi da se oženi? Pa nije jedina, više njih ti je to reklo. Zovi me na svak, dođi ću, majke mi. Znači, ti, Ana, ste tandem u ovoj priči. Evo, vidimo ovdje i Šopić, ko ona tu upadne kad može, verovatno kad se nađe negdje. Kada pozoveš nekoga od naših, da kažem, koleginica, da li je to Milica ili Šopićka, u jednom epizodi bio je Filip Đukić. Znači, to je ludilo bilo. U Cirihu, festival Guča, to je stvarno ludilo bilo. Ali uglavnom, Ana i ja idemo zajedno u paru. Ana isto vodi program, najavljuje, ima svoju priču, nekad se takmičimo. Ona i ja vidimo ko se s kim više slika, možda vidimo kome će više ljudi da priđu. Imamo tako neke, da kažemo, neke naše, drugačiji smo od drugih. Ovo vidim da
ljudi mogu da vide nešto što zamišljaju. Evo, na primjer, ova epizoda je Nova godina, drugačija. Evo, orkestar je jedan narodni orkestar koji ljudi koji žive u dijaspori i dolaze i širom Srbije, Bosne, Hrvatske, nebitno. I tu se nalaze eto na jednom mjestu da čuju stare zvuke, svoju, odakle su, šta su. I oni tako na specifičan način slavaju. Svako, možete to da kažeš. U Vijeni, balkanska veselja. Da. Dobro, šta biste da sad izdvojili? Šta je ono najluđe što ste vidjeli, s čim ste se susreli? Mislim, šta ćeš ti pamtiti iz ovoga do sad što ste vidjeli? Evo, ti pa... Joj, pa... Svakako ti njihovi običaji. Zato što na svakom veselju sam vidjela neki novi običaj. Što nema kod nas i... Eto, ja jedva čekam da gledalci vide, pa... Za one babine jeste vidjeli? Pa dobro, i za babine, i za sve. Ja ne bih da otkrivam. Ja bih da gledalci vide, ali svakako nešto što se izvaja, to su običaji. Bilo je jedno, da kažemo, jedno veselje gdje su napravili, dobili su dete posle 11 godina. 11 godina, mlad bračni par. Prvo dete su dobili i toliko su dugo čekali, išli su na te van telesne oplodnje i pričali su to sve u toj epizodi. I na tom veselju oni su na poseban način to napravili, nazvali su to babinje, babine kako oni to zovu, i pozvali su 600 ljudi. Da. I beba je bila tu, eto, Ana je držala bebu ovako kao, znaš, ono Simba kad je ovako držala bebu. Lako su držali bebu. I to, vodila program u isto vrijeme. I muzika roka, znaš, ono, muzika bebu ovako drža. Beba se nije njeju. Čula. Beba se nije čula. Uživala je. A kad ćemo, i to ćemo uskoro i... To ćemo čisto, gledati ćemo uskoro, da. E, smijem da otkrijem da je se jedne svadbe mladoženje otišao? Da, jedna svadbe... Otišao mladoženje se sad? Samo ću to reći. Ne, koliko godina, recimo, slobno? 14 godina. Mladoženje ima 14 godina. 14 ili 15 godina. Da, i da je mladoženje u jednom trenutku otišao. Eto, dovoljno smo rekli, da? Možda se predomislio. Ja sam došao na svadbu. Možda je shvatio da nije baš ne. Ujutru mi išli smo kod mladenaca. Ja sam išao kod mladoženje kući i sad meni je rekao, ti će malo, Boro, zasvire tu harmoniku, čekam mladoženje. I sad ja vidim dečko u odelu, zalizan stoji tu i ja ga pitam, počeo ja pričam, znaš, normalno, ko se ženi, svadba, ali tvoj brat nešto ovako, me gleda i dečko ne progovara ništa, samo ovako glavom. Kaže, da, da. Ako da znao ja sad, je šta ga ne, čeka. Ne znam čemu se radi, znaš. Ja ga snimam i ja ne znam da je to mladoženje. Poslije njegov ćala kaže, ovo ti je mladoženje, moj sin, ja više ništa nisam da ga pitam. Pa ne, to ti žio do 14. Sam. Posle žena, deca, posao, to je. Ali dosta je naših i pevača bilo na tim veseljima, poznatih uglavnom. Najviše na tim veseljima ima i Sandra Afrika je bila, Đani, moram ga kažem, Šerif Konjević, Jana je isto tu, ne kažemo, jedna od najzastupljenijih. I oni su totalno, mi smo snimali i radili smo intervjue s njima i pričali o tim veseljima. Znači, i doživljaju, kako oni doživljavaju to, kako se oni tu provode, na koje besmo dobiju najviše bakšiša i tako. Ja smijem da kažem da posle jednog veselja, neću reći koji pevač, on zna. Posle tog veselja u Berlinu, na aerodromu je policija njega zaustavila i oduzela mu, jer je imao mnogo para. Da. Tako da, eto, vi se pitajte koliko oni... Oćemo to videti. On je došao meni ovdje, ono kaže, je li bre, kao, Boro, kako da, što vidi da nisi rekao, bre, da si to da nam tebi, kao, rekao, ja kažem, pa sam i sad kažeš. Vamo, ti na jednoj strani, ja na drugoj strani. Mogu da podeli vama pare, vi se pošto pravite ludi, kao, nema bome. Ima jedno isto veselje, moram da kažem, da sam zakasnio na avion. Trezan, znači trezan. A ja? Na prvom? Ona je na prvom, znači trezan. Sve avion u 15 do 10 let iz Berlina za Tuzlu. Iz Tuzle i u Sarajevu treba da radimo 18. rođan, ja i šerif. Kaže, šerif, moj vozač te vozi, sve krećemo. U 4 smo završili, kaže, nalazimo se na aerodromu, sve u fullu, ko nema problema. Ja otišao da se odjavim sobu, da se nađem dole s njima, ja se ognjenu i ne sjeća se više ničeg ovako. Ti treba, ako se šerif, ali nastupno se zovete šerif and deputy. Zamenik, da, ne bi. Je li imamo još neki video, režija? Da li imamo još jedan možda video? Jesi spremio dva ili jedan za emisiju? Spremili smo ovaj jedan za sljedeću epizodu što... A nema, znači nisi mi dva poslali, nego ovaj jedan što smo videli. Samo jedan za sljedeću, pa ne smo puno da otkrivamo. Da li imamo još neki, da ostavit ćemo. Ovo je inače nova godina koja će biti u drugoj epizodi. Koja će biti sada u nedelju, u 13.30. Dakle, ljudi, evo, neću pričati, 13.30 Pink, balkanska veselja koja pokrivaju od romskih svadbi, svih drugih svadbi, običaja, punoletstava, rođenja deteta. Nebitno je, spontane žurke, tehno događaja. I da kažemo da nismo, hvala, da nismo samo u Berlinu, već smo svuda u dijaspori i da imamo, naravno, i snimamo veselje i u Srbiji. Svuda i u Srbiji. Imamo jednu svadbu u Srbiji, isto da je bio, mogu da ti kažem, nov isto, Ferrari.
ja sam se lično vozio tim Ferrari. Gore najviše voli to Kukola. Mlado, i na tom, na toj svadbi, mladoženja je isto, ali on je u crkvi pao u nesvest. Ali svadba je bila ludilo, znači dva dana, orkestra Aca Sofronijevića, Mirko Kodić, Saša Matić, Dejan Matić, Bora Santana. Ana Radulović. Da. Tako je, odlično. Par pitanja, Boro. Da. Dobijaš li ti bakšiš? Pa dobijam. Znaš, kako je to rekao? Pa bude. Bude? Bude, da. Ok, najbolja sada na kojoj si bio do sad? Od ovih što sam snimao ili inače? Generalno. Generalno, pa najbolja svadba na kojoj sam bio, pa eto mogu da kažem da je to ta svadba u gde smo snimali, eto ta svadba u Beogradu i još jedna svadba, ali tu svadbu nećemo moći baš da emitujemo, na kojoj nema kod pevača nije bio. Tu na toj svadbi je ovaj domaćin samo na jedno kolo 20.000 eura da. Na 20.000 na kolo? Da. Ne znamo baš ni sve da je. Da ti ne pričam, znači toliko... Call of Duty. Da. Okay. Da li ste ti i Milica zajedno? Jeste, Milica i ja smo se pomirili, već ima jedan period, već duži. Mislim, nije duži, eto, pre možda dva meseca. Sad smo bili zajedno na putovanju, bili smo eto, i do Istanbula malo. Ja sam još u njoj, možda nađem na neko veselje, to da istim i njih. Ali eto da, sad kako ocenjuš radio emisiju Zadruzi od kad si otišao? Gledao sam radio emisiju koju vode Miljan i Ša, meni je to bilo jako zanimljivo. Sad su nešto malo, ali razumem, ima taj neki period kada budeš u downu, kada ne vidiš porodice, kada dođe nova godina, prođe nova godina, on meni je super, eto, mogu da kažem. I čak mi je bila odlična emisija Ivan Marinković što je vodio. Lepo. Ko se do sada od Zadrugara najbolje snašao kao voditelj? Od Zadrugara najbolje se snašao kao voditelj... Šapić. Ne, od Zadrugara. Pa od Zadrugara kao voditelj, ona je bivša Zadrugarka. Ali misliš od sad što radi svi? Pa od svih bivših koje sad razne rade kao voditelji. Aha, da, to je misli u Zadruzi sad koje, aha. Od Zadrugara, pa najbolje se snašao, pa eto, mogu da kažem, Ivana Šopić, Milica se isto odlično snašla, koja je što radi od Zadrugara. Panda, pa svi su dobri. Pa da, evo, na Red televizije dosta ekipe iz Zadruge, znači tako je. Jelena. Pa svi koji su tu rade super. Negadam ti ja to, večernji pitam za druga i mnogo novog sadržaja uskoro. Ana, jel te Bora izabrao ili vas je neko drugi spojio? Pa, Bora, ajde ti kaži. Pa ne, znaš kako je to bilo? Nije. Pošto se vodi polemika od tome. Mi smo krenuli na to, eno, jedan 18. rođendan, to isto je bio Berlin u pitanju i pitali su me da krenu voditeljke sa mnom. Ja sam poslao sve 4-5 naših koleginica. Oni su prvi put izabrali Milicu, ona nije mogla da ide. I drugi put, kad su rekli, pa mora da povedeš neko, ja sam rekao jedno, kaže da. Ja sam poslao sve koleginice, oni su rekli, ove dve moraju da dođu. Ana i Šopić, kao rekao, ću da idete vas dve zajedno. A što? Pa ne znam, da to su rekli, oni gde da budu da... Pa sviđaju im se valjda naš rad. Ne sviđaju se njihov rad. Ja ne vidim drugi razlog, iskreno. Ana je meni rekla, slušaj, meni je želja da vodim, kaže, uvijek mi je bila želja da imamo emisiju, kaže, da vodimo ove svadbe, ali kao tipa 48 sati što je bilo. Ja kažem, pa imam taj projekat, ti ćeš da radiš sa mnom to. I tako je stvarno krenulo. Zajedničkim nekako snagama smo se dogovorili da krenemo. I Ana je super, mogu da kažem, stvarno, i prijatne, i ljudi vole to s njom i da se slikaju i da pričaju, voli da đuska, vodi program, najavljuje sa mnom. Sve radi. Kako bi ti, Ana, opisala romske svadbe u tri reči? Nezaboravno, prelepo i ludo. Kako tvoj muž gleda na tvoje odlaske na te svadbe? Pita kada će sledeći. Šta ti se najviše dopada na tim svadbama, a šta te najviše iznenadilo? Najviše su mi iznenadili običaj, kao što sam rekla malo pre, a najviše mi se dopada muzika. Jesi imala neke neprijatnosti tamo? Ne. Osim tebe i Bore, da li će se još neko pojavljivati? Bore i ja vodimo emisiju, a ko će ići još sa nama, to ćemo vidjeti. Svakako ćemo voditi nekoga još s vremena na vreme. Bilo se, kažemo, u nekoliko epizoda. U jednoj epizodi je bio Filip Đukić, u jednoj epizodi je bila Milica Keme sa nama i Ivana Šopić je bila čak u 3 epizode sa nama. Da. Ali bit će još. Luda kuća nas očekuje. Dobro, Ana, za tebe pitanje od Gorkog lista, gorko pitanje za tebe. Gorko pitanje? Da. Ja... Da čitam? Da.
Došla si u klub i konobar ti donosi turu gorkog od izvesnog gospodina. Da možeš da biraš od svih ljudi na svetu, koga bi izabrala da sa njim popiješ gorki list? Pa evo, Ogi, s tobom. Hvala. Ok, ali gdje što sam teo kada vezi? Donesemo Bore, ja i tvoj muž. E, pa sad, ne, pa neki zašto? Neki glumac, pe, da, ne, pa da ne pa ja znam koliko dugo gorki list sa tobom u emisiji, tako da ja mislim da niko ne bi bolje popio nego ti, jel tako? Pa dobro, to je tačno. Pa iskreno. Dobro, hvala ti, lepo može. E, da vam podelim poklone. Evo vam po gorki list, izvoli, Ana. E, hvala. Izvoli, Boro, za tebe, hvala. Takođe. Hvala. Ovaj, i onda Femisana za tebe, ti daj Milici. Aj, divno. Da, ja sve delim. Ovde kako volim da dođem ovde? Da, ovde je najslađe i najlepše doći. Imam i ovde, ne znam šta sve smo podelili, šta nismo, od Ceptera, od Med Teama, od Pink Taxi, ajde sve ćemo podeliti, Dental Plaza, nešto nisam preskočio, Pink Taxi, naš nameštaj, Med Team, sve živo. Ajde da sad to ne delim, ovo sam podelio. Hvala vam. I šta da kažem, nedelja 13.30. Da. Tako je. Nedelja 13.30, kanal televizije Pink. A i ono što najbitnije, ako želite da se vaša neka dobra proslava, sad, pošto da emisiju gledaju širom sveta, snimi i nađi na televiziji, kontaktirajte nas, doći će Ana Bora. Tako je. Da. Ili neka još luđa i šira ekipa po potrebe, ali ovo vam je dvojac koji dolazi bazno. Možda će ići na jedno veselje Jovana Jeremić sa nama. Stvarno? Da. Tako da, eto... Da peva ili da vodi? I jedno i drugo. Ne, ona je meni pisala, kaže, slušaj, ja radim za tu i tu cenu. Sam bakšiš što ja dobijem, to ide meni. Jel? Da. I još da kada, toliko bakšiša, jel to vi dobijate, delite muzika, kako... Kako gde? Kako gde? Kako gde? Imaš u nekim gradovima, u nekim drugim zemljama, na primjer, rade ljudi za fiksno, imaju svoju gažu, koliko rade i sam bakšiš, jeste, od tog bakšiša oni su plaćeni. I svi su prezadovoljni. A ako pretekne od tog dela bakšiša, to ide valjda gazdi ili ko se s kim kako dogovori, bude manjak, on doplati do toga i svi su zadovoljni. Znači, uvek nema to. Odlično. Nedelja 13.30 kanal televizije Pink, pratite Balkanska veselja, Ana i Bora, do tad gledajte ih na Red TV-u, pitam za druga, ne gledam ti ja to. Tako je. A mi se vidimo za 7 dana. Hvala vam što ste bili u velikom broju večera sa nama. Laku noć, ostajte s kanal televizije Pink.